Gospodine Aleksiću, nemoj kažemo da nije bitan rezultat s obzirom na to da je bilo ne samo 5-1, da smo vidjeli veoma dobro prvo poluvreme i da s obzirom na onaj rezultat u Soko Banji nekako je u trening utakmicama, ako ne iz drugih razloga, onda zbog atmosfere, dobro da se ta serija pobjede drži. Jeste, posle onoga što nam se tamo desilo, ja sam rekao više nema toliko sentimentalnosti, moramo da igramo između ostalog i na rezultat, mada sam opet ušao u neke rizike da probamo dva štopera koji nisu igrali nikada zajedno, da opet probamo neke te mlađe igrače na možda nekim drugim pozicijama. Mnogo smo šansi stvorili, to ono što raduje, ali isto tako smo i mnogo šansi promašili neshvatljivo, a to je ono na čemu treba i dalje da se radi. Međutim, ajde, kad je, kako sam rekao prošli put, da nije lepo izgubiti bilo koju utakmicu, isto tako i sad mogu da kažem da je dobro pobediti i ovakvu utakmicu, jer ipak ovo je protivnik koji u tri prethodne utakmice ove kontrolne nije izgubio ni jedno, igrao je i on sa Timokom, igrao je sa jakim ekipama, tako da može da zavara ovaj broj šansi i ovaj rezultat za nekoga ko možda to nije pratio i ko misli da je to i suviše lagano, međutim ipak je ova ekipa iz našeg ranga, ekipa koja se dosta pojačala u ovom prelaznom roku, tako da mogu komotno da budem zadovoljan svim onim što sam rekao, a naravno ima i stvari za ispravljanje i tako. S obzirom da je otišao Aca Stojković jutros, da li iznenada ili ne, to vi znate, jedan od najboljih ili možda najbolji naš fudbaler, vi ste sada u prilici da se ponovo prestrojavate, imate nekoliko novih igrača, dakle morat ćete ponovo tražiti neku formaciju, odnosno da nešto u konceptu, da li menjate ili pojačavate? Za sada ne bih menjao ništa, ovo se pokazuje kao dobro, imamo mi tu sada rešenja s obzirom da se Željko Dimitrov konačno uključio nama, koji može da popuni Nikola Ćirić. Za sada to dobro ide, voleo bih da to ide i dalje uzlaznom putanjom kod njega i još imamo i ta neka alternativna rešenja ako se ispostavi da nemamo nešto bolje, tu je i Marko Mančić koji može da odigra to mesto. Eto tako, kad ostanete bez nekog igrača nije dobro, ali šta je tu je, moramo da se snalazimo i bez toga. Imate skoro celu ekipu mladih igrača, neki će igrati sutra za Podmladak, tako da vi ih držite pod kontrolom, naravno, ali dobro je naravno, da budu sa vam. Tu su sutra, imaju da i oni ne bi gubili minutažu u ovim utakmicama, jer već polako počinje ta minutaža za one, da kažem, za startnu postavu ili za nekih 14-15 igrača, već gledamo da imaju veću minutažu, za njih je to svakako dobro da odigraju i za ekipu svog uzrasta. Interesantan novi štoperski par, Ivanov Gajić. Išli smo na to da odmorimo Nikolića, koji je do sada odigrao sve ove utakmice kontrolne. Ivanov i Gajić prvi put igraju zajedno, ima tu grešaka u postavkama, te greške se najlakše ispravljaju, pogotovo kada se neko od njih bude upario sa Nikolićem. Međutim, vidjet ćemo još jednu utakmicu, pa bismo nešto bliže rekli tek posle te druge.